Evo, ja ću vam reći glavne zaključke današnjeg sastanka. Danas smo imali prošireni štab za vanredne situacije grada Pirota, kome su prisustvovali predstavnici raznih ministarstava i drugih institucija koje inače učestvuju u sektorskim operativnim štabovima za vanredne situacije Republike Srbije. I mi smo danas trebali da čujemo redosled daljih koraka za uklanjanje cisterni koje su prevrnute na bok. Da samo kažem da su dakle tu bili predstavnici Ministarstva saobraćaja, Ministarstva zaštite životne sredine, predstavnika infrastrukture Železnica Srbije, Azotare Pančevo, firme Tekon koja se bavi procenom ugroženosti za Azotaru Pančevo, Eliksira Pančevo, Sektora za vanrednih situacija iz Beograda, Agencije zaštite životne sredine, direktorka instituta Batut i tako dalje i tako dalje. Stanje je tako da su šest cisterne su prevežene najpre za staničenje, a onda otišle ka Smederevu na kontrolno laganje i dopremljene u Šabac. Sedam je povučeno ka Dimitrovgradu i takođe dve su u mestu železnička stanica Staničenje. Preostale cisterne su na mestu događaja i u narednim danima očekujemo njihovo bezbedno uklanjanje. Čuli smo i rizike koje nosi bezbedno uklanjanje i zaista nam je tu potrebna i javnost da bi upoznali ljude o merama opreza. Glavni zaključak je da smo formirali jedan mini operativni štab koji će voditi načelnik Ministarstva unutrašnjih poslova ovde u Pirotu, zajedno sa predstavnicima infrastrukture Železnice Srbije, Azotare Pančevo, firme Tekon i Eliksira i Iskargo Srbije, koji treba bukvalno ovde posle sastanka da odu na licu mesta i u narednih nekoliko sati izvrše analizu svake od preostalih cisterna ponaosob i da nam do kraja radnog dana naprave dinamiku i redosled koraka za uklanjanje svake cisterne ponaosob. Dakle, elaborat maltene za svaku od preostalih cisterna ponaosob sa eventualnim rizicima i sa redosledom koraka. I naravno sa instrukcijama ko od nadležnih institucija treba šta da radi. I vezano za popravku infrastrukture i samih šina i za učvršćivanje da prilikom pretakanja, ukoliko se odluče za pretakanje, za učvršćivanje svake od ovih cisterna ponaosob, da budu bezbedne i naravno preporuka kako mi da se ponašamo u narednom periodu. Koji poluprečnik od mesta događaja treba evakuisati ili obezbediti, kad u kom trenutku treba prekinuti saobraćaj i to očekujemo do kraja dana. Ja sam lično mislio da je to već urađeno, na sastancima i na ovim sastancima sektorskih štabova za vanredne situacije u Beogradu. Očigledno nije definisano do kraja i postoje nacrti kako to uraditi, ali sada su se pojavile neka druga mišljenja. Da li da se koristi vučni voz i dizalica vučnog voza ili čak drumska autodizalica koju treba takođe posebno obezbediti. Tako da smo odlučili da formiramo ovaj mini štab koji je sada zaseda, koji će posle toga ići na lice mesta. Ljudi iz Azotare Pančevo žele svaku od cisterni da pregledaju ponaosob, da izvrše merenje pritiska, pregled bočnih i glavnih ventila, da vide u kakvom su stanju te cisterne i da predlože način uklanjanja. Da li će to biti pretakanje po uklanjanje ili će biti popravka pruge da može da dođe vučni voz koji ima ogromnu moć podizanja tereta, da li će se postavljati te cisterne na šine pa odvući do staničenja pa dalje ili će biti korišćen pomoćni voz. Ja sam sve to takođe pitao, ko što bi vjerojatno vi pitali, ali do kraja dana treba da imamo precizne instrukcije za dalje. Ništa ne bi prejudicirao, ja sam mislio da je situacija do sada razrešena, ali očigledno žele da se uvere na licu mesta i da imaju, da steknu neke dodatne informacije. Pre svega, koliko sam razumeo, ljudi iz Azotare Pančeva žele da pregledaju
svaku cisternu ponaosob, kao što sam rekao, da izmere pritisak u svakoj cisterni, da pregledaju ventile i glavne i pomoćne, jer glavni ventili se koriste za pretakanje, i da nam kažu koje su eventualno rizici. Ja mislim da ćemo tek večeras imati novi štab, gde ćemo od njih čuti redosled koraka, iako je potrebno da obavestimo javnost o preduzetim merama i eventualno ponašanju građana, naravno da ćemo to učiniti. Ja mislim da sutra neće početi akciju. Podizanje koja je inače najavljivana za treći dan.